celih poklada priređivana je gotovo za sve članove porodice. Na trpezi je bila samo bela mlečna hrana, sir, mleko, belmuž, gibanica. Lamkala su se kuvana jaja. Pre pokladne večeri vezivalo se koncem jaje iznad sofre i njihalo, a deca bi ga ustima hvatala. Prilikom lamkanja jaja u selu Valevcu se gatalo. Koji će starac ili starica iz komšiluka te godine umreti. Uz kanap za jaje stavljao se beli luk, parče gibanice, stavljao se i ugljen. Potpaljivala se i slamka, uz reči na primer: živa, živa baba Bosa, živa, živa baba Rosa, živ, živ deda Žitko, živ, živ deda Petko. Tako se ređuju imena ne baš omiljenih staraca ili starica iz komšiluka i na čije ime izgori slamka njega će zadesiti smrt. Dok sam istraživala, ja sam se igrala, zato vama ne preporučujem da gatate jer ta igra može da se oštri.